Pevač Željko Šašić priznao je da se osjeća jako loše zbog gubitka velikog prijatelja, legende narodne muzike Džeja Ramadanovskog, ali i otkrio da neće prisustvovati njegovoj sahrani. Teško, šok je bio i sinoć sam slušao njegove pesme i samo se prisjećam nekih dogodovština sa naših druženja, a mnogo ih je bilo. Mi smo iz iste branše, uvek je bilo neko zezanje, pevanje, smeh, veselje. Kako je tek izašao iz karantina, Željko je odlučio da ipak ne dođe na ispraćaj Džeja. Ja se neću pojaviti na sahrani jer izbegavam okupljanja, ali svakako ću otići da posjetim njegov grob kad dođe vreme za to, rekao je Šašić.